njemu je navežena pumpa za beton i ta pumpa služi za opsluživanje tunelske podgrade, to jest pokretne tunelske oplate koja radi ovo navlačenje u kampadama, u segmentima preko remenata. Remenata su ona rebra, ta rebra su vezana za tip zemlje u kojima se iskopava, ako je zemlja bolje kvaliteta, to jest ako je čvršća, lakše su te remenate, ta rebra kriva, a ako je neka lošija, onda se prihvata sa većim remenatama, a ova pumpa i služi i za primarnu i za sekundarnu podgradu, znači ona je videla dan posle dugo, dugo vremena izlazi iz tunela. Upravo to vas pitam, da li ona završila svoje? Pa trebalo bi da je završila, nema još mnogo stvari koje bi trebalo da se obslužuju sa pumpom. Uglavnom to će biti nalivanje direktno iz mešalica ovih kanalskih cevi i pešačke staze levo i desno. To vas pitam sada, šta je ovo, ova oplata, ova armatura? To se zove pešačka staza koja će imati u sebi u ovom unutrašnjem delu jedan deo u kome će, biti postavljeni kanali i signalizacija, a ona će kasnije da se poploča određenim betonskim pločama i ona će biti vrlo verovatno asfaltirana. Na nju će biti postavljena neka signalizacija ili ograda, tako da neće doći do ugrožavanja bezbednosti saobraćaja od strane visoke ivice ovog betonskog. Naravno, dolazi ovde jedna čitava kolovozna konstrukcija u jednoj i drugoj tunelskoj cevi i u zavisnosti od toga u ovo je predviđeno da se naprave u okviru ovog programa radova i da se završavaju sa tim jednom i drugoj tunelskoj cevi, a kasnije oprema tunela, baza odakle će se upravljati hidranskim sistemom, signalizacijom i tako dalje, će biti kasnije instalirana van ovog objekta.